Skupština gradske opštine Medijana o smeni ili ostavci umesto o budžetu. Razlog je zahtev za smenom predsednika Milana Krstića koji je podnelo 11 odbornika zbog, kako stoji u zahtevu, nenamenskog trošenja budžetskih para za ličnu promociju. Krstić odgovara da to nije tačno, da se sa tim ne slaže ni opštinsko veće i da sam podnosi ostavku iz moralnih razloga. Da ne bi vodili Skupštinu u problem i sve ono što može da se desi, a shodno tome opet kažem da ja jesam član Srpske napredne stranke i ostajem da budem član Srpske napredne stranke, moralno je bilo da ja danas podnesem ostavku. Na pitanje da li se radi o borbi dve struje u Srpskoj naprednoj stranci, Krstić odgovara da razmirice postoje u svim velikim partijama, ali da on ostaje član naprednjaka i da poštuje sve stranačke odluke. Među odbornicima koji su potpisali zahtev za smenu Krstića, dvoje su bivši članovi Demokratske stranke, koji su pre mesec dana prešli u vladajuću Srpsku naprednu stranku. U Demokratskoj stranci kažu da je to njihova lični čin i njihova sramota, ali i da je Medijana zrela za nove opštinske izbore. Podršku daje i Dosta je bilo. Stav pokreta Dosta je bilo jeste da su neophodni novi izbori na Medijani gde će se vidjeti ko i kako stoji. Nisam siguran da će ova nova vlast da izgura, što se kaže, ceo mandat. Vidjet ćemo, ne mogu ništa da tvrdim. Demokratska stranka će da radi na tome da se izazovu vanredni izbori. Skupština gradske opštine Medijana ostala je i bez sekretara, jer je i Uroš Radulović podneo ostavku. Skupština Medijana ima 27 odbornika, trenutno 17 čini vladajuću većinu, dok ih je 10 u opoziciji.